Ey. Tražimo neko lepo mesto sad. Pokret. Mladi sir, sudžuk, beli luk obavezno. Evo, idemo samo... Idemo, samo da sipamo gorivo i krećemo. Joj, što si nervozan, čoveče. Pa samo me zanima koliko može u tank da stane kada ovde ovoliko goriva stane. Da li ima nešto sa većim rezervarom? Nešto što više troši od ovog našeg vada? Neko ode na letovanje Živko sa ovoliko goriva i vrati se. Gledaj. Pa gde ti staje više? Up, bravo Marko. Sad će to da se spusti. To. Ajde, pakujemo se, idemo. Dan je prelep. Vikend je pred nama, nemamo mi šta da tražimo kući. Samo da vidimo gde ćemo da stavimo sve ove stvari. Da krenemo redom. Sire. Jesi spreman ti reći tebe? A? Spreman? Gde si? Jesi spreman? Jesi, a? Evo da se obučem i krećemo. Noćas je mraz, Živko. Pomrznućemo se. Pa znaj me da tebe nema veze. Ali ja ću da se smrzim. Šta je bilo? Što si nervozan? Krećemo, evo. Odmah.
da sklanjaš, samo uz ogradu da prođem. Ja sam ožedneo, se čekaj me tu. Brzo ću, samo moram malo vode da popijem. Možemo da nastavimo.
mali telci, jesi video? Da li smemo da pomazimo jednu? Neće oni da miruju. Nisu pitomi uopšte. Idemo i ti dalje. Ejh. Pomislio sam da se bez veze javio, ali bila je neka divljač na putu pre nego što smo mi naišli. Čujem kako se nešto kreće. Kako ću ovo zvono da izvadim, da ne zviždi? To se tu nešto ispred nas krenulo. Sad ću da probam da nađem trag. Evo ovde gde je to skočilo. Srna. Može da bude i malo prase. Ali prilike da je srna. A može i da je malo prase. Nejasan je trag ili je ovde suvo. Vjerovatno nas je ta divlja čula kad smo stali kod onih krava. Da smo se možda samo kretali konstantno, vjerovatno bi je iznenadili i našli na putu. Ali dobro. Macane, ovde sam. Dokle li si stigo? Šta je bilo? Nismo naišli malo pre da vidimo šta je. Ali dobro, svaka čast. Samo ne znamo dakle ti snage. Ništa, idemo.
samo još ti stani, ja ne mogu da podignem ovo i bez tebe. A kamo li stop?
Dobro se mi iskobelja smo ovde. Moramo da nađemo neki drugi put da nam bude malo lakše, da se ne vraćamo baš ovuda. Ajmo žile. Daj da nađemo mesto za kampovanje pre mraka. Da ne čekamo zadnji momena da postavljamo šator. Tražimo neko lepo mesto sad, pokret. Kako ti se čini ovde negde da spavamo? Jeste prelepo, ali... Ja sam pre za to da nađemo malo neku čistinu. Ovde kad padne mrak neće ništa da se vidi. Tih sad treba izaći odavde. A ja se nabijevam po svakom ćošku. Thank you.
pogodio. Jaoj, aj da probam ovako. Još ću da se zamrsim ovdje. Neću moći da izaći. Jaoj. Marko, šta ti ovo treba? Hoćeš da eksperimentišeš sad? Ajde, penji se malo da požurimo. Dođi, druga strana. Ajde, moramo malo da požurimo. Što ima ovam? Aaaa, ne može. Aj sad. Koliko drvo na putu. Ono, ne možemo da pomerimo sigurno, nema šta da prilazim tamo. Op, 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 op. Marko, igraš se, Marko. Siđi ti bolje.
Žile, ovdje ćemo negdje jeti. Pa makar na putu. Ali sad ćemo da nađemo mi nama neki lep smještaj. Prelepo, prelepo. Sviđa mi se ovo ovdje. Sad smo to rešili. Vidjeti kolika šuma. Au. Ajde da izađemo onda na ono prvo mjesto. Ajde. Tu, Žile. Tu ćemo, brate. Malo ćemo samo da sredimo to mjesto i tu postavljamo šator. Pogledaj u lepotu. Au. Vrh, vrh. Ajde da uzmemo dron malo da snimimo, da vidimo gdje smo, šta je oko nas. I odmah se bacamo na posao. Sunce je gotovo da zađe. Brzo će da padne i mrak. Da sačekamo noć spremni. Živko, ovo lepo izgleda, ali nije stabilno, samo da znaš. Uopšte nisam zadovoljan kako sam stegao šator. I ti misliš isto, a? Dobro. Ajde, sad ćemo da prepravimo. Ovdje ovaj kraj mi je problem, ne mogu da pobodem kočiće, jer je kamen. Kamen od puta. Ovo vamo je okej. Morat ćemo da stavimo tu po neko drvo, jaj ti.
Sve je bolje nego ništa. I to nešto znači. Kako je tako? Potrudili smo se malo da ga osiguramo. Šta da radimo? Valjda neće da bude neka ekstremna oluja. Za neke normalne uslove ovo je skroz sasvim dovoljno. Ih, vidi da ga protne. Žile, najskloni se da završimo ovu čas. Ti ako to ne budeš zakačio, to će da bude dobro. A ako ga ti zakačiš, ne pomaže ništa, ne. I ovde nekih buba ima koliko hoćeš. Živko. Dobro bre, čoveče. Ajde. Znam da si tu. Sve smo spremili, sve smo obezbedili. I samo ti da povedeš računa da ne zavrzeš ove kanape što drže šator. Nešto mi je sumnjivo mnogo to. Ali sreća pa je mirno. Nadam se da neće biti nekog olujnog vetra. Ali ti opet za svaki slučaj pazi. Ne moraš to da počupaš te kočiće. Ajde malo da sednemo da uživamo dok ne zađe sunce. Pa posle na spavanje. Svak na svoje mesto. Živka sam nahranio, šator sam sredio, pa da uzem ja nešto da pojedem danas. Nego, ne mogu da verujem da sam zaboravio nož. Da, nemoguće da sam ga zaboravio. Verovatno sam ga negde izgubio. To mi se još nije desilo. Nema veze, imam sekirče, pa ću sa sekirčetom da sečem šta da radim. Mladi sir. Uhal miriše. Sudžuk. Beli luk, obavezno. Pomasam i neku salatu. I poneo sam jedan specijalitet, da kažem. Kako miriše? To je sušena ovca. E sad, šta ja mogu njoj da uradim sa ovim sekirčetom?
Druže, pola sata te čekam. Ako budemo morali da se vraćamo, ja ne znam ni gde smo prošli sad.